Ovo je trenutak koji je jako bitan za košarkaške kupiru. Jesu, treba strpljenja, ali je ovo ono seme koje se se... Dobro, ovo je bogatstvo sigurno košarkaškog kluba Pirot i grada Pirot, generalno sporta u Pirotu, tako da čekat ćemo i do sutra, nikakav problem zbog ove dece, sve to vreći. Upravo tako, jeste, će trebati vreme, ali je potreban i rad i ljubav sigurno. Pa dobro, pre svega ljubav i rad, naravno, ovaj, potencijala ima, treneri su odlični, tako da za budućnost ne treba da se brinu. Jesi ti sećaš ovih dana? Sećam se, kako da ne, sećam se, bilo je lepo sve. Koliko si godina imao? Uf, to ne znam baš. Ko te doveo? Ko te ubedio, sam si hteo ili... Za ovu sezonu ili uopšte kad sam dolazio? Kad sam dolazio... Počeo da igraš košarku. A to je društvo neko, to moje 83. godište, tako da trenirao sam i futbal i karate malo i atletiku i... Nema, sportista sve mora da pravi. Da, zbog društva sam ostao u košarci, tako da. I dan danas sam tu. Dobro, Sanele, danas u Leskovcu, srećno, u tvom Leskovcu. Hvala. Pa bit će teška utakmica sigurno, ali idemo na pobedu. Sigurno. Imamo veliko samopouzdanje posle dve vezane pobede, oni su malo nekom grču posle dva vezana poraza u Kupu i od Zemuna tamo, tako da mislim da smo u blagoj prednosti. Jeste se upoznali sad? Pa jesu. Što se igre tiče, nova ekipa skroz. Sve je bolje. Sve je bolje.